Sa nama je profesor dr. Branimir Nestorović. Dobar dan i hvala što govorite za Glas javnosti. Da, vi ste me pozivali kad niko nije. Evo, i sada razgovaramo sa vama, a povod su litije i sve ono što se dešava oko njih ovih dana. Kakav je vaš stav o tome? Kako gledate na sve to? Ja sam rekao već da ne razumem to. Tu takozvanu paradu. Mislim, ne razumem zato što ne razumem šta je svrha toga. Ona samo može da dovede do dalje podela i sukoba u društvu. Mislim, ne to, ako organizujemo zbog toga da se umilimo Evropskoj uniji, to je besmisleno potpuno. Oni se sad ponašaju krajnje prijateljski prema nama, a tako da ovo što se događa oko Kosova, naravno da su vam dali znak. Mislim, to je toliko smešno što pričate oko toga. Ja stvarno ne razumem to, pa onda još ta namera da se ide po školama, po obdaništima, po manastirima. Mislim, to nije... Znaš, tolerancija, pričaš o toleranciji, a u stvari sve radiš gdje se zoveš netoleranciju kod ove druge strane. A mislim, dosta je jednostavna stvar. No. Mislim, svaki problem bi trebalo po Švajcarskoj rešiti referendumom. Raspišemo referendum šta misle ljudi. Mislim, ljudi bi znamo kako bi prošao taj referendum. Tako da sad u ovom trenutku, kad je vrlo dramatično, mislim, kad nam treba, pričamo kao jedinstvo, treba nam sad jedinstvo, a onda organizujemo tako nešto. Onda, gdje su sad naši epidemiolozi, ovi čuveni što smo nas zaključavali, mislim, do COVID-a, sad nekako te majmunske boginje više nisu tako interesantne, ali da, mislim, a znamo da je to bolest gej populacije, muške gej populacije, mislim, to je čak i Svetska zdravstvena sad saopštila, tako 96% su muškarci gej muškarci. Prema tome, kakva je svrha da se to organizuje u Beogradu? Mene to interesuje, mislim, shvatam ja da je to agenda koja je već dugo na delu i ovo su neki ova neka kulminacija te agende, ali mislim da je to nepotrebno unošenje velikih, velikih problema u ovu državu. A što se tiče litija, to isto tako ima potencijal da preraste nešto mnogo više. Videli smo kako je počelo u Crnoj Gori, zato što su litije nešto što nije partijski. Mislim, to je, ja sam 100 puta rekao da postoji samo jedna organizacija koja je po defaultu određena da se bori za srpstvo, to je Srpska pravoslavna crkva. Pošto akademija, nažalost, to ne radi, nauka, pošto ni jedno udruženje novinara književnika to ne radi, ostala nam je samo Srpska pravoslavna crkva i onda... I trebalo bi da se vrh crkve vrlo brzo izjasni. Lepo je što se 5 vladika izjasnilo, mislim, oko toga, ali mislim da bi trebalo vrh crkve da zauzme jedan stav, zato što se to nekako od njih očekuje. Mislim, oni su jasno rekli kad je bilo vreme da priznanje Kosova ne dolazi u obzir i ne vidim razloga da se sad ne izjasne, neka kažu svoje mišljenje. Ali se ipak to odlaže, to izjašnjavanje još uvek čeka narod. Narod, već smo čuli neke glasova, oni koji se protive održavanju Europrajda, da crkva treba da se izjasni. A vidiš kako to izgleda u tim zapadnjačkim merilima. Prvo se nešto proglasi za normalno, poželjno i odlično, i onda ako se suprostavljaš tome, onda si ti retrograda, nazadan i tako dalje. Znači, ko je to izvini proglasio da je ta parada nešto što je izuzetno korisno, dobro za ovu državu, da je to neki put napred, po čemu smo mi to nazadnjaci? Potpuno ista retorika koja je bila kad su bila vakcinacija u pitanju. Svako ko rekao neću primiti vakcinu, on je bio nazadnjak, mislim, protiv progresa i tako dalje, i tako dalje. Pa onda ukrajinska agenda, pa mislim klimatska agenda, pa mislim sad ova agenda. Jasno da su to agende. I sve su te agende, ja moram da kažem, protiv naše države. Evo, stvarno mislim protiv našeg naroda. Mislim, i mislim da nema razloga da mi učestvujemo u tome. Potpuno jasno, nikada nećemo postati članovi Evropske unije, ni oni nas neće, a mi njih isto nećemo. Prema tome, ako to organizujemo samo zbog toga da se njima umilimo, mislim da je pravi trenutak da im se zahvalimo. Šta konkretno mislite o litijama, o toj organizaciji, da li ćete se možda pridružiti litiji koja je zakazana za 28. avgust? Pa doći ću. Mislim, nadao sam se da će prevladati razum i da će se otkazati to, da neće biti potrebe za tim, zato što se nekako tim odlaganjem stvara kod ljudi utisak da vlast podržava u stvari to, mislim. I onda će svaki put biti vjerojatno sve više i više ljudi. Ja prošao, mislim, i u Beogradu kad je bilo organizovano, znam neke od tih ljudi koji to organizuju i mislim da ako ne bude nešto nesprečivo, mislim da će sigurno biti u nedelju.
A šta ako Europride ne bude otkazan? Šta očekujete da će se tog dana desiti? Kakva je vaša pretpostavka? Šta je sve moguće? Mnogi strahuju i strepe od toga. Pa znate kako, svako masovno okupljanje ljudi je prilika za razne elemente. Ovakve i onakve. Mislim, mi imamo puno neprijatelja, puno ljudoradnih službi koji sad ovdje deluju na ovom prostoru. I već smo videli u par, mi imamo loše iskustvo i sa 27. martom i sa 5. oktobrom i tako dalje. Mislim da su to neki tako velik broj ljudi koji će se okupiti i s jedne i s druge strane je odlična prilika za raznorazne provokacije. I ne vidim razloga zašto je to potrebno. Mislim, stvarno ne razumijem zašto je to potrebno, a još 5 ili nekako po dana, mislim, za stopce. To je prosto način da se u stvari pokaže da nema veze šta mi mislimo kao narod. Neki 95% ljudi protiv toga, mislim, mi ćemo to organizovati da vam pokažemo da možemo da organizujemo bez obzira što ste vi protiv. Ja to shvatam kao testiranje narodne volje. I mislim, Srbi su jasno rekli da nisu za to. Mislim da je onaj isti procenat koji podržava Rusiju, mislim da bi čak i veći bio procenat ovdje u ovom slučaju. Prema tome nema apsolutno nikakvog razloga da se to dešava. Mislim, to je potpuno nepotreban događaj nama, mi nemamo nikakvu korist od toga. Mislim, ta priča da će oni da potroše neki novac, hvala, možemo da preživimo i bez tog novca. Profesore Nestoroviću, hvala što ste govorili za Glas javnosti. Hvala tebi.